Pričalo se mnogo o tom, odnosno pričalo se da si ga ti naučio da psovke, ali stvarno jesi? Vidi, ja sam poznat kao loš dečko srpske košarke, ali nisam baš toliko loš. Znači, bilo je tu i drugih pre mene koji su učestvovali, ja sam samo nadogradio njegove vokabular na srpskom je malo nadograđen, ali u principu što se